Dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam. Dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što znate, moje ime je Nemanja Boričić i evo nove prilike da možemo da se vidimo i da mogu sa vama da podelim, ja verujem, veoma važne stvari kada je u pitanju duhovnost i psihologije. Ovog puta sam se odlučio za temu koja je iz oblasti duhovnosti. Govorit ćemo možda jedan nastavak teme koju smo već imali. Bavit ćemo se pitanjem kako će ovaj svet doći kraju prema Bibliji. To je ono što ja želim da bude sadržaj mog kanala. Dakle, jedna zdrava hrišćanska duhovnost koja je zasnovana na biblijskom razumevanju ovoga sveta, njegove prošlosti, njegove sadašnjosti, kao i njegove budućnosti. Zato na mome kanalu kao što znate ja svima nudim tko god je zainteresovan sveto pismo na poklon u opisu videa kao i uvijek bit će um, link na kome možete da se obratite to jest mail uh, na kome možete poslati svoje podatke i uh, dobit ćete u razumnom vremenskom roku sveto pismo koje je besplatno jedino što plaćate to je uh, poštarina da ova, ova knjiga dođe do vas. Tako da budite slobodni, poručite, imam jako mnogo primjeraka i bit ću jako srećan da mogu da vam to a, pošaljem. A, kako će ovaj sve doći kraju, to je tema a, kojem se sada bavimo. A, zašto se bavim ovom temom? Zato što smatram da u hrišćanskom svijetu postoji mnogo nerazumevanja a, ovog pitanja, pitanja budućnosti ovog svijeta. Dakle, bavit ćemo se a, tim pitanjem za koje smatram da je veoma važno za nas danas, da ne bismo bili prevareni i vidjet ćete a, puno, puno ljudi danas veruje drugačije od onog što piše sveto pismo kada je u pitanju a, budućnost ovoga sveta ovakvog kakav a, znamo. Mi svi vidimo da se nešto dešava, a, vidimo da resursi ove zemlje dolaze ka kraju, Vidimo da nekako nemiri među narodima, među ljudima, kao da sve više i više bukte. Mi bismo mogli kao i apostol Pavle u jednom svom tekstu da kažemo mi vidimo da se svemu kraj približio. Ali sada dolazi ono ključno pitanje. Kako će taj kraj doći? Šta je ono što nas očekuje u budućnosti? Kako će se ovaj svet završiti? Na koji način? Kada ovo pitanje postavite mnogim ljudima, neki će vam kazati da smatraju da će globalni nuklearni rat biti ono što će dovesti ovaj svet do kraja. Neki kažu to će biti asteroid određeni koji će udariti u zemlju i napraviti potpunu kataklizmu i kraj ovog i ovakvog sveta. A neki pak smatraju da će to biti neka smrtonosna bolest, mnogo gora od onih koje mi poznajemo u svojoj prošlosti, možda i u današnjem vremenu koje smo iskusili za vreme našeg životnog veka. Šta Biblija kaže? To je ono što je ključno pitanje kojim ćemo se baviti. Kako Biblija gleda na budućnosti finale ovog sveta? Hoće li biti smak sveta kao što ga mnogi zamišljaju ili će kraj ovog sveta biti na neki drugačiji način? Hajde da krenemo sa pitanjima koje možemo postaviti a onda da idemo u biblijski tekst koji će nam dati, ja lično verujem, najmerodavnije odgovor. Jer Božja reč je nepogrešiva i njoj se trebamo obratiti za znanje koje, koje je spasonosno u smislu a, duhovnog, duhovnog, znanja. Kakva nada postoji za našu budućnost? Pošto mnogi ljudi kada gledaju u budućnost a, govore u nekim a, pesimističnim, depresivnim a, terminima. Šta Biblija kaže? Kakva nada postoji za našu ljudsku budućnost. Pogledajte šta je apostol Pavle napisao Titu u svojoj Titu poslanici. On je kazao da mi hrišćani čekamo blaženu nadu u budućnosti mi očekujemo blaženu ispunjenje, blažene nade. A šta je to? To je javljanje velikoga Boga, znači slave velikoga Boga i spasitelja našega Isusa Hrista. Kada hrišćanin gleda u budućnost, kada vidi taj kraj o kome Biblija govori, on ne gleda na taj kraj sa pesimizmom, već to, taj kraj koji je Biblija prorokovala, je nešto što nam pobuđuje nadu, što predstavlja blaženu nadu, jer nas upućuje na slavni dolazak gospoda Isusa Hrista. Pogledajte što ovdje tekst kaže. Kaže, Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih i smrti neće više biti. Neće biti plača, neće biti vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. Budući život koji dolazi nakon ovog sveta ovakvog kakvog znamo, je život ne pesimističnih slutnji, novih tuga, novih muka i nevolja. Ne. Prema svetom pismu, to je ostvarenje one blažene nade, kada će zauvek prestati smrt, kada će zauvek prestati strah, kada će zauvek prestati mržnja i protivljenje među ljudima, kada će zauvek prestati neprijateljstvo koje postoji, nažalost, između čoveka i životinja, između čoveka i prirode, između čoveka i čoveka. To je radosna vest. Iako ćemo do stvarenja te nade zaista proći kroz loše događaje i mi znamo to po biblijskim proročanstvima, ipak na kraju ono što nas očekuje prema biblijskim zapisima jeste nešto što pobuđuje nadu. Ali koji događaj će obeležiti početak ovog novog života beskrajne nade i sreće, beskrajnog mira možemo kazati i sreće. To će biti drugi Hristov dolazak. U jevrejima poslanici u devetom stihu, odnosno devetom poglavi u 28. stihu, sam apostol Pavle kaže da će se gospod Isus Hristos drugi put javiti. Znači, prvi put se javio, kada je prvi put došao, da uzme grehe svih nas, a drugi put će se javiti, kaže apostol Pavle, kada se drugi put vrati na spasenje svima onima koji ga čekaju, ali bez greha. Dolazi u slavi dolazi sa svojim anđelima da uzme svoje svete. Ono što je fascinantno za mene kao onoga koji proučava sveto pismo, jeste da drugi Hristov dolazak u Bibliji donosi nadu i pobedu i spasenje sledbenicima Božijim, onima koji su se uzdali u njega. I donosi kraj ovog ovakvog sveta u ovakvom sadašnjem stanju. Ovaj događaj, dragi moji, je toliko važan da se spominje preko hiljadu puta u Bibliji. Samo u Novom Zavetu jedan od svakih 25 stihova govori o dolasku Gospoda Isusa Hrista. Sad jedna zanimljiva stvar. Iako je toliko frekventna misao, fenomen, ideja, taj drugi Hristov dolazak u Svetom pismu, ipak mnogi hrišćani kada im kažete da Hristos uskoro dolazi, da će doći po drugi put, da je obećao, da će se vratiti, da će zaustaviti greh i kazniti bezakonje i uspostaviti večni mir kroz čitavu večnost, tako? Ljudi kažu, odakle ti to? Zašto bi dolazio? I to pokazuje koliko mi danas veoma malo proučavamo sveto pismo. Koliko su naša mišljenja i očekivanja kada je budućnost sveta u pitanju ne biblijska. Zato smatram da ovo predavanje ima svoje mesto u našem iskustvu i da je veoma važno zato što će nas usmeriti i ponovo podsjetiti na ono što Sveto pismo kaže o kraju ove zemlje. Evo još jednog pitanja: da li mi možemo da budemo sigurni da će Isus Hristos zaista doći? Hajde da vidimo šta Sveto pismo ima da nam kaže na ovo pitanje. Kakav je odgovor Svetog pisma? samog gospoda Isusa Hrista, čije su ovo reči zapisane u Jovanovom evanđelju. I kada odem i pripravim vam mesto, kaže Isus učenicima svojim, opet ću doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. Zamislite apostole. On počinje da im govori da odlazi, da će biti predat na smrt, da će ga ubiti, da će treći dan vaskrsnuti. I u jednom trenutku im kaže, ja odlazim, ali kada odem, ja ću otići da vam pripravi mesto, nakon toga ću se opet vratiti. Zašto? Kaže ovaj tekst, da vas uzmem, da i vi budete gde sam ja. Da li Hristos kaže možda ću doći ili trebalo bi ako sve bude u redu? Ne. Gospod Isus Hristos kaže zasigurno ću opet doći. Ako postoji Išta u šta možemo da budemo apsolutno sigurni, to je Hristov drugi dolazak. Događaj o kome imamo čak hiljadu tekstova u Svetom pismu. Događaj koji je jako, jako važan, koji predstavlja ispunjenje plana spasenja. Možemo postaviti pitanje kako će Isus ponovo doći. Za to pitanje odgovor možemo potražiti u istom svetom pismu kako smo usmereni. U jednom trenutku kada apostoli doživljavaju razdvajanje od gospoda Isusa Hrista, kada se on uzima pred njihovim očima i uznosi na nebo, pogledajte šta biblijski tekst kaže šta se dalje dogodilo u iskustvu apostola. Kaže tekst u delima apostolskim u prvom poglavlju devetom stihu do 11. I ovo rekavši, vide oni gde spodiže se Isus i odnese ga oblak iz očiju njihovih. I kada gledah u za njim, gdje ide na nebo, gle, dva čoveka stadoše pred njima u belim haljinama koji i rekoše, ljudi Galilejci, šta stojite i gledate na nebo? Ovaj Isus koji se od vas uze na nebo, tako će doći kao što ga videste da ide na nebo kako jasni stihovi. Ovi stihovi nas razuveravaju od svih zabluda koji postoje, a vezane su za Hristov drugi dolazak. Mnogi hrišćani veruju i hrišćanske grupe vernika veruju da je Hristos već došao negde tajno, da se nalazi negde na zemlji i da trenutno na jedan tajnovit način funkcioniše na ovoj zemlji. A pogledajte šta ovaj tekst kaže. Ovaj Isus, koji se sada od vas uzima na nebo isto tako će doći kao što ste videli da odlazi na nebo znači Isus će doslovno i lično vidljivo ne simbolično ili duhovno zaista će direktno doći da ga mi možemo videti doslovno lično mi ćemo svi biti svedoci toga isto kao apostoli mi ćemo biti u stanju da podignemo pogled prema nebu i da stvarno vidimo njega kako se vraća na zemlju. To će biti isti onaj Hristos, isti onaj Isus koji je otišao iz njihovog vidnog polja. Kada se uznosio pred njima i kada su oni gledali njega kako odlazi na nebo, kada su se oni rastajali sa njim. Tekst u Bibliji kaže i ovo, rekavši videše oni gdje se podiže, i odnese ga oblak iz očiju njihovih i kad gledahu za njim gde ide na nebo, gle, dva čoveka stadoše pred njima u belim haljinama koji rekoše, ljudi Galilejci, što stojite i gledate na nebo? Ovaj Isus koji se od vas uze na nebo, tako će doći kao što ga videste da ide na nebo. Videše, gledahu, gle, gledate, videste. Jednostavno rečeno i mi ćemo vidjeti Hristov drugi dolazak. To neće biti ništa tajno. Ono što možemo postaviti kao pitanje, ko će to biti sa Hristom? S kim se on to vraća? Šta nam Božja reč kaže po tom pitanju? Evo šta Matej, 25. poglavlje, 31. stih kaže. Biće to slavni dolazak, veličanstven dolazak. On će se spustiti sa neba, i bit će praćen milijarda anđela. Slušajte šta kaže Bože reč. A kada dođe sin čoveči u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njime, onda će sesti na presto slave svoje. Anđeli dolaze, milijarde anđela, sila anđela pratit će Isusa Hrista, našeg gospoda i spasitelja kada se bude vratio na ovu zemlju. I mi možemo da postavimo pitanje, ko će ga vidjeti? ko će ugledati Hrista? Da li neka odabrana grupa, posebna grupa koja ima neke posebne sposobnosti? Šta Božja reč po tom pitanju kaže? Božja reč kaže jasno i nedvosmisleno. Matej 24.30 Tada će se pokazati znak sina čovečijega na nebu. I tada će proplakati sva plemena na zemlji i ugledat će sina čovečijega gde ide na oblacima nebeskim. Sa silom i sa slavom velikom. Otkrivenje, prvo poglavlje, sedmi stih, kaže Eno ide s oblacima i ugledat će ga svako oko. Drugi Hristov dolazak, koji će značiti kraj ovog i ovakvog sveta, bit će globalni događaj, koji će svi vidjeti, i dobri i zli. Videće ga Biblija kaže svako oko. To niko neće da propusti. Isus upoređuje ovaj dolazak ovaj događaj sa ogromnom unjom koja je u oluji zablista od jednog kraja nebesa do drugog kraja nebesa, aludirajući na to da će to biti svima vidljivo. Dakle, kada neko postavi pitanje, a možda će biti tajni taj Hristov drugi dolazak, možemo sa sigurnošću reći da to zaista nema potvrdu u Svetom pismu. Takva ideja. Zato što Sveto pismo kaže jako, jako direktno da će to biti vidljiv dolazak i ne samo da će biti vidljiv, nego će se nakon njega desiti određene stvari. Evo šta se sve dešava kada Hristos bude došao drugi put. Sam gospod je rekao ove reči. Ne divite se ovome, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjega i izići će koji su činili dobro u vaskrsenje života, a koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Šta mi ovdje vidimo? Čak će mrtvi čuti Hristov glas kada bude drugi put došao. To će biti snažan glas koji će probuditi mrtve, vaskrsnuće pravednike koji su odmarali u grobu u tom trenutnom mestu počivanja. I kada gospod dođe, gledajte šta se dešava, mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre kaže Božja reč. Jer će sam gospod sa glasom arhanđelovijem, sa zapovešću, sa trubom, sići s neba. Znači tu nema ni reči o tajnom dolasku. Ništa neće biti tajno. Ništa neće biti nečujno, da tako kažemo, prilikom drugog Hristovog dolaska. Čak će i mrtvi čuti glas gospodnji. Snažnim glasom, glasom trube, Bog želi da osigura da ćemo shvatiti da je Hristov drugi dolazak tu i svi će ga videti i svi će ga čuti, svi će postati svesni tog događaja i jednostavno niko neće biti uh mimoiđen. Svi će biti svedoci tog slavnog uh, Hristovog dolaska. Neki kažu da će se desiti neke crkve, veruju, hrišćanske, da će biti takozvano tajno uznesenje crkve. Znači, šta oni veruju? Da će u jednom trenutku samo odjedanput nestati verni, ostaće grešnici novoj ovoj zemlji nepokajani. Odjedanput, put, na primjer, zamislite, voze se ljudi avionom, sede muž i žena u avionu i odjedanput nestaje žena, muž ne zna gde mu je otišla žena. Takvi vernici, ljudi koji tako veruju, a, smatraju da će to biti u stvari Situacija kada će ljudi tajno da se uznesu. Oni pogrešno tumače određene stihove, ali hajde da vidimo da li to ima svoje mesto u Svetom pismu. Da se zapitamo jedno važno pitanje. Šta je u stvari Isus želeo da kaže kada je u Mateju 24 rekao jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti što ljudi koje sam pomenuo koji na ovaj način veruju često zloupotrebljavaju, odnosno pogrešno razumeju taj taj tekst. Hajde da vidimo šta kaže čitav kontekst. Kaže Matej 24, 37 i 40. Jer kao što je bilo u vreme Nojevo, tako će biti i dolazak sina čovečijega. Jer kako što pred potopom jeđahu, pijahu i ženjahu se i davahu do onoga dana, kad Noje uđe u kovčeg i ne osjetivši dok ne dođe potop i odnese sve, tako će biti i dolazak sina čovečijega. I onda kaže tekst. Tada će biti dva na njivi, jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti. Znači, neki hrišćani veruju u ideju a, o nekom tajnom a, vaznesenju i srž tog učenja je da će Isus tajno odvesti a, pravednike sa sobom, dobi, dobri će potajno biti odvedeni, dok će zli ostati na planeti a, a, zemlji. Čak imate u filmovima, hrišćanskim u Americi, protestantskim koji ovako prikazuju taj moment tajnog uznesenja. Ono što je ovdje važno da primetimo, Hristos upoređuje svoj drugi dolazak sa globalnim potopom u Noevo vreme. On opisuje kako su ljudi toga vremena uživali u svom svakodnevnom životu sve dok nije došao potop. I on pravi paralelu sa drugim Hristovim dolaskom i kaže ljudi će tako funkcionisati do onog momenta kada Hristos drugi put u slavi bude došao. Naprasno će ih zateći Boži, Boži sud i sve ono što će se desiti. Onaj moment koji je važan ovdje u ovom delu predavanja koji želim da vam stavim na srce jeste da kada posmatramo biblijske tekstove, jedna od ključnih tajni proročanstava o drugom Hristovom dolasku, da pod znacima navoda kažemo tajni, iako je to vidljivo u biblijskom tekstu, ključna stvar je to da on neće biti tajni. Znači, to će biti javni, vidljivi dolazak. I možemo se zapitati još nešto. Kako će drugi Hristov dolazak delovati na samu ovu planetu na kojoj živimo? Da li možda postoje biblijski tekstovi koji govore šta će se desiti sa samom planetom? Pogledajte šta tekst kaže. Biće veliko tresenje zemlje kakvo nikada nije bilo otkako su ljudi na zemlji. I kaže tekst, i sva ostrva su pobegla i gore se nisu našle. Taj drugi Hristov dolazak ta blažena nada hrišćana, taj kraj ovog i ovakvog sveta i početak onog večnog Božijeg sveta koji je on od uvek želeo da mi u njemu živimo, za koji nas je stvorio, koji je isprva dizajnirao pre greha naših roditelja. Dakle, kada Hristos dođe, čak i zemlja će osjetiti to i vidjet će se promene na ovoj zemlji. Šta će se dogoditi sa carstvima ovog sveta? kada se Hristos bude ponovo vratio. Sećate se, jednom prilikom smo u okviru predavanja o tome ko će vladati na kraju ovim svetom, pomenuli ovaj tekst iz Danila 2.44 i on kaže u vreme tih careva Bog će nebeski podignuti carstvo koje se neće doveka rasuti, ono će satrti i ukinuti sva ta carstva, a samo će stajati do veka. Hristov drugi dolazak znači će kraj, za ova i ovakva carstva u kojima mi živimo i koja mi imamo u iskustvu koja su manje ili više većinom zasnovana ili gotovo sva zasnovana na sebičnosti na sili na prisili a ne na ljubavi kao konceptu uređenja drugi dolazak će ukinuti sva ta carstva i bog će po obećanju uspostaviti svoje carstvo koje će većno Trajati. A šta će se dogoditi s onima koji budu živi kada Hristos bude došao, kada se bude pojavio, oni će ga živi zateći, a u stvari su bezakonici, grešnici, nepokajani. Šta Biblija kaže, šta će sa tom grupom ljudi da se desi kada Hristos bude drugi put došao? Kaže, pa će se onda javiti bezakonik kojega će gospod ubiti. Gospod Isus, ubiti duhom usta svojih, iskorenit će svetlošću dolaska svojega. Mi vidimo i u još nekim stihovima, ne samo u ovome, kaže da će bezakonici izgoreti od slave Božije, izgoreti od lica gospodnjega, onoga koji se vraća da uzme svoj narod. Dakle, oni će momentalno izgubiti svoj ovozemaljski život kada se gospodu slavi bude pojavio. Hajde da vidimo šta će biti još sa nekim grupama koje su nam važne, o kojima se možda mi u svom iskustvu pitamo šta će biti s tim ljudima koji su možda naši mili i dragi. Šta će se dogoditi sa umrlim pravednicima kada se Isus bude pojavio? Šta kaže Božja reč? Kada bude došao drugi put, u solunjanima tekst kaže u četvrtom poglavlju, prve solunjanima, kaže mrtvi u Hristu vaskrsnuće, najpre. Znači, kada se gospodi Isus pojavi, drugi put kada se vrati, bezakonici ginu trenutno od Hristovog lica, od Hristove slave, pravednici koji su živi bivaju preobraženi u slavno telo, proslavljeno telo, da mogu izdržati susret sa Bogom, a mrtvi pravednici vaskrsavaju i te dve grupe ljudi dolaze ka Bogu, da zauvek sa njim ostanu, da budu tamo gde je i on. Zamislite uzbuđenje onih koji budu stajali na groblju u tom trenutku i gledaju kako njihovi verni srodnici i prijatelji ustaju iz svojih grobova. Nešto mora da se desi umeđu vremenu s ovim našim smrtnim telom da bismo mogli da izdržimo slavu Božju kada se Hristos bude drugi put vratio. Evo šta Božja reč kaže mrtvi će ustati neraspadljivi, a mi živi koji dočekamo Hrista, mi ćemo se, kaže apostol Pavle, pretvoriti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno treba da se obuče u besmrtnost. Jako važna stvar. Znači, ovo telo smrtno treba da se obuče u besmrtno. Treba da se desi preobraženje, da bismo mi mogli izdržati susret sa Bogom i da bismo mogli da živimo, da živimo večno. Šta će se dogoditi sa živim pravednicima kada Isus dođe? Hajde to da potvrdimo, malo čas smo rekli, ali hajde da potvrdimo biblijskim stihovima. Isto i solunjanima, prve solunjanima, četvrtog poglavlja, 17. stiha. Zapamtite, ovi stihovi se najčešće čitaju na sahranama, kada sahranjujemo svoje bližnje sveštenici čitaju ovaj tekst. Pogledajte šta tekst kaže. A potom mi živi, koji budemo ostali za dolaza Hristov, zajedno sa njima, dakle mrtvima koji su vaskrsli, bit ćemo uzeti u oblake na susred gospodu na nebo. I tako ćemo svakda s gospodom biti. Znači, mrtvi vaskrsavaju prema biblijskom tekstu, mrtvi pravednici, kada Hristos drugi put bude došao. A živi pravednici bivaju preobraženi i zajedno sa ovom grupom ljudi bivaju uzeti na oblake na susret gospodu i tako ćemo, kaže, svakda sa gospodom biti. Zapazite jednu stvar. Isus još nije svojom nogom stupio na ovu planetu. Isus se neće videti na BBC-u, CNN-u ili na nekom stadionu ili u beloj kući. Zemlja će biti lišena u tom trenutku, svakog života. Zašto? Zato što će grešnici koji ga dočekaju biti momentalno uništeni, odnosno umreće. Grešnici koji nisu prihvatili Božju vest spasenja neće biti vaskrsnuti, znači oni koji su odavno umrli, a živi pravednici i vaskrsli pravednici će biti uzeti na susret u oblake sa, u gospodu i bit će zajedno, zajedno sa njim koju opomenu, kada je to sve u pitanju, sam drugi Hristov dolazak, koju opomenu gospod Isus Hristos upućuje u vezi sa njegovim dolaskom? Pazite šta Božja reč kaže. Jer će mnogi doći u ime moje govoreći ja sam Hristos i mnoge će prevariti. Znači, jedan od važnih znakova blizine Hristovog dolaska i jedna od važnih opomena koju nam je Gospod uputio vezano za njegov drugi dolazak jeste prevara. Sotona će po pitanju, preva, po pitanju dolaska gospoda Isusa Hrista mnoge prevariti. I to nam je sam gospod kazao. Te prevare će biti veoma uspešne u životu svih onih koji ne budu bili zaštićeni od te prevare na jedan jedini način. A to je kroz Božju reč, kroz Božji zakon, kroz Božja proročanstva, i kroz svedočanstvo Božje reči. Zato Isaija kaže, prorok u starom zavetu, zakon i svedočanstvo tražite, a ne govori tako, njemu nema zore, ili drugi prevod kaže, taj nije nosilac svetlosti. I ako vam neko dođe i kaže, crkva će tajno biti uznesena, to nije u skladu s pismom. Ta osoba nije nosilac Božje svetlosti. Možda je nosilac, ali svetlosti palog anđela, lažne svetlosti. Ako vam neko kaže, Isus Hristos je došao 1916. 19. u Americi je, ili vam kaže da ta, sada tajno radi na zemlji, Božja reč kaže nešto sasvim drugo i mi ne trebamo verovati tim ljudima. Mi trebamo verovati samo onome što kaže Božja sveta reč, što kaže Božje sveto pismo. Danas je vreme, kao nikada do sada, kako se približavamo finalu ljudske historije i istorije ove planete Zemlje. Sada je vreme da proučavamo Božju reč i da verujemo tim nadahnutim tekstovima, da verujemo Božjoj svetoj reči. Ono što je meni jedna od milijih stvari kada je ova tema u pitanju, jeste ono iskustvo koje će verni Boži imati u to vreme kada taj događaj bude e, na sceni, kada se bude desio drugi Hristov dolazak. Možemo da se zapitamo kakav će stav, kakvo će iskustvo unutrašnje biti onih koji su spaseni, koji su pravednici, koji su pokajani kada Hristos bude drugi put došao. Šta će oni uzviknuti prema Božjoj svetoj reči? Oni će reći u ono vreme, gle, ovo je Bog naš, Njega čekasmo i On će nas spasiti. To će biti ispunjenje one nade koja je verne Božije vodila i kroz dobro i kroz zlo da istaju, istraju do kraja. Kada ga budu ugledali, reći će evo to je onaj koga smo čekali, kome smo verovali, ja bih dodao na njegovu reč i koga smo očekivali da se po svoje reči ponovo vrati da nas vaskrsne, da nas uzme k sebi i da svakda kroz čitavu večnost budemo sa njim. Zato su prvi hrišćani, kada bi se sretali jedni sa drugima, govorili jedni drugima, Maranata, Isus dolazi, to je blažena nada, to je najradosnija stvar. Ka tom cilju trebaju da budu uperene naše misli, ka tom događaju, ka toj blaženoj nadi, to je ono što nam može dati snagu da izdržimo do kraja. Čak i ako umremo, i ako izgubimo ovaj prolazni život, Božja reč kaže, on će mene, tebe, bilo koga od nas, vaskrsnuti jer on po svome obećanju ponovo dolazi da nas uzme k sebi, da nas kroz večnost više ništa ne rastavi od njega. Da li će svi oni, možemo i to pitanje postaviti, koji govore da su hrišćani, koji govore gospode, gospode, da li će svi oni biti uzeti prilikom Hristovog dolaska na nebo i prepoznati kao njegovi. Pogledajte šta gospod Isus Hristos kaže. Neće svaki koji mi govori gospode, gospode, neće svaki ući u carstvo nebesko, no onaj koji čini po volji oca mojega koji je na nebesima. I onda kaže u jednom trenutku u tom tekstu, idite od mene, koji činite bezakonje. Isus ne želi da ga samo obožavamo, već da mu budemo poslušni. On želi našu poslušnost. To što mi na neki način se pozivamo na njega, a ne držimo se njegove svete riječi, njegove istinite reći, nelažne reći, to nam je na prokledstvo. Ako govorimo Gospode, ja vjerujem u tebe, ja želim da te sledim, a kršimo ono što je zapovedio ili se ne držimo jasno izražene Božje reči, uzdajući se u neke autoritete, u neke priče i pričice, a ne u Božju jasnu i nepogrešivu reč, mi nećemo toga dana biti prepoznati kao gospodnji. I to je ono što trebamo, čega trebamo da budemo svesni. To je ozbiljno upozorenje dato svakome od nas. Jako je važno da za sebe proučavamo i da mi jednostavno budemo uvereni u tako slavno obećanje, ali na temelju Božje reči. Kakav treba da bude naš odnos prema skorom Hristovom dolasku? Govori onaj koji svedoči ovo, kaže otkrivenje 22.20. Da, doći ću skoro. Amin. Da, dođi gospode Isuse Hriste. Naša naš stav treba da bude ovo što je u stvari posljedica djelovanja duha u mome srcu. Da Gospode, dođi skoro. Ja želim da skoro bude tvoj dolazak. Želim da se vidim sa tobom. Želim da se okonča ovo strašno stanje, ova patnja na ovoj zemlji. Da ja jedva čekam da se susretnem sa tobom. To je velika nada za nas u našem životu. Velika nada je da će Gospod Isus Hristos uskoro, vidljivo, direktno, ne tajno, nego javno da se pojavi i da ispuni ono što je obećao. To je da će doći da nas uzme, da nas više ništa ne rastavi od njega za čitavu večnost. A do tada mi trebamo ovu misao o Hristovom skorom dolasku na temelju pisma da imamo kao jednu blaženu nadu koja će nas voditi i kroz dobro i kroz zlo. Želo bih samo da ispričam na samom kraju, pre nego što rekapituliram ono što smo do sada rekli, jedno iskustvo koje sam čuo od jednog starijeg sveštenika koje mi on ispričao dok je bio živ. Kaže, kada je on kao mladić sa nekih 18-19 godina došao do određenih duhovnih knjiga, do Biblije, kada je došao do a, literature u kojoj je mogo da čita o biblijskim istinama, kada je spoznao ovu istinu o Hristovom dolasku, da je to ono ka čemu trebaju težiti hrišćani, da je to blažena nada i kada je shvatio da će Isus Kada se ponovo vrati zaustaviti sve ovo i staviti tačku na pitanje greha, on je bio oduševljen i to se dešavalo nakon drugog svetskog rata, na, na kraju drugog svetskog rata, on je svima oduševljeno pričao, rat se već završio i on je svim svojim komšijama, svim svojim prijateljima rekao vidite ovu strašnu situaciju sa nama ljudima, ova zverstva, ovu patnju, ovu glad, ova ubistva, ovu zloću u kojoj živimo. Vidite sve ovo, ovo će doći ka svome kraju. Gospod dolazi, Gospod će stvariti svoju reč i tako razno razne stvari on govorio. Kako mi kažemo, svedočio je o svojoj hrišćanskoj veri i to svedočanstvo slušao je jedan čovjek koji tek što je izašao iz rova, tek što je izašao iz one koncepcije gde je želeo da oružjem obezbedi mir, da oružjem zaustavi zlo na ovom svetu. Čovjeku koji nije baš bio preporođen hrišćanin, koji nije bio pokajan i grešnik. I dok je on slušao, ovog mladog čoveka kako vatreno svedoči o toj hrišćanskoj nadi, on je spoznao da će to zaista biti. Nekako je osjetio to u rečima, verovatno i duh delovao na srce tog čoveka. Bio je uveren da će se to zaista desiti, da će Hristos zaista ponovo doći i da to ima smisla što govori ovaj mladi čovjek, koji u poznim danima meni ovo priča. I znate koja je reakcija ovog čovjeka bila? On je kazao, to je jako važna stvar što mi govoriš. To ljudi moraju znati. I ovaj mladi čovjek je onako ozaren, srećan što neko veruje Božjoj reči na svjedočanstvo. Onako zablistale su mu se oči, ali onda sljedeća rečenica koja je usledila ga je potpuno obeshrabrila. Znate šta je taj čovjek rekao? Moramo ljudima reći o tom događaju. Taj događaj će se zaista desiti. Moramo se naoružati. Dobro se naoružati i Hrista sa topovima dočekati. Ovaj čovjek je bio svedočen da Hristos dolazi, ali njegovo srce nije bilo baš u skladu sa tim, sa tom mišlju. Nije baš bio radostan, jer njegova savest je bila neoprana, neočišćena, bio je osoba koja je nepokajana i on je Hrista. I Hristov drugi dolazak video kao nešto što je neprijateljsko prema njemu i sa čim treba da se sukobi onim što mu stoji na raspolaganju, a to je ono oružje se bo, kojim se borio u ratu. Hajde da mi ne budemo u tom neprijateljstvu i hajde da spustimo ta naša oružja i to naše neprijateljstvo prema Bogu i da se vratimo onom koji dolazi da nas spase, da nas spase od zla, od greha, koji danas svetim duhom radi na našem srcu i dozvolimo mu da nas tako pripremi za taj drugi njegov dolazak i za početak večnosti, da možemo, kada se on vrati, da ga dočekamo ne kao neprijatelji, nego kao oni koji će reći, evo Boga našega, njega smo čekali, spašće nas. Šta smo mi rekli u ovom predavanju? Koje tri činjenice trebamo da zapamtimo iz ovog predavanja? Isusov drugi dolazak je velika nada svih pravih biblijskih hrišćana, to moram kazati. Također, Isus će se vratiti na planetu Zemlju fizički, vidljivo i čujno. Božja reč nedvosmisleno to govori. I na kraju, prevare povezane sa Hristovim drugim dolaskom su važan deo Sotonine strategije. Dragi moji, hajde da prihvatim ovu tako jasnu Božiju istinu, istinu Božije reči. I hajde da u skladu sa njom živimo. Gospod se drugi put vraća na ovu planetu. Prvi put je došao uzevši naše grehe. Postrado je za nas, ali Božja reč kaže drugi put dolazi bez greha. Na spasenje svima onima koji ga čekaju verno i koji se njegovom skorom dolasku nadaju. Hajde da budemo oni koji će on na kraju prepoznati kao svoje. Neka nam Bog pomogne da tako zaista bude. Ja vas sve srdačno pozdravljam.